Diana. Vamos aqui. Isto também é, baby. Está a ter. Nem a mim neste. Está. Хочешь ты дочку Бродвена? Что хочешь? Что хочу ход мамы. Это то хочу. Она меня никогда не ложит. И воли меня. И воли ты я? Эй? А? Что чего сад? A zašto onda nikad nisi došao da me vidiš? Nijednom. Ni za moj rođendan. Nikada. A zašto nisi došao, tata? Ne znam. A zašto si se sada javio? Ne znam. Lažeš, tata, znaš! Zato što si bolestan. Sad si me se setio kad umireš. Sve sam vidio na internetu. Imaš rak pluća, tata. I više nikad nemoj da me lažeš. Ajde, da te cale vodi kod Keve. Ajde. Neću kod mame. Šta hoću? Hoću da se lečiš. Eto, to hoću. Jel hoćeš? Beto. Tata! Jedan tmuran prođe dan, milion suza, a ja jedan. Dok grlim tamu, pitam se, o, zar je život toga vredan? Život je ženo bez morala, kako te samo nije stid. Nesna mi duša pa mi dođe da glavo udari o zid. Život je ženo bez morala, kako te samo nije stid. Na mi duša pa mi dođe da glavo udari o jednom zaspao sam sam, umorni ratnik, ljubavi žeda. Dok grlim tamu, pitam se, o, zar je život
toga vreda. Život je ženo bez morala, kako te samo nije stid. Tesna mi duša pa mi dođe da glavo udarimo zid. Život je ženo bez morala, kako te samo nije stid. Tesna mi duša pa mi dođe da glavo udarim o zid. Registrovan, bazna stanica locirala je dedin. Kao i za većinu drugih broja. Koliko puta sam ti dao lovu kad si bio klinac, bio ti je dobar šikanetka, tata. Bio i moj čale dobar prema tebi. Ja mi, brate, nikakve veze s tim, 100 puta sam ti rekao, bre. Kad moćni ljudi uđu u igru, sam skidaj gaće. Ne čekaj da ti oni kažu.